Kažu da je svaka curica cvet, takve priče gradom kruže. Nabrao sam sebi šaren buket, brao kaktuse i ruže. Mogu reći da sam pravio lom, vodile me mnoge kuće. Mogu reći da sam nalik na grom, nikad ne znaš gde ću pući. I zato kažem ti pripazi, i zato stani i ne prilazi, jer iz daleka ti nikad ne znaš šta te čeka. I tu sam ako ti treba mrak, ali me nema čim kažeš brak. O bolje beži, jer već si tu u mojoj mreži. Berta, dušo, tolika je gužva na petlji da ja prosto ne znam kako ću da prođem. Smej se ti, smej se. Obe napolje, brzo! Šta hoćeš ti? Potpuno da me uništiš? Ja sam gotov čovjek, ja sam mrtav čovjek, šta hoćeš ti? Hoću akontaciju, diktafon, konkretan zadatak, hoću da živim od sopstvenog rada. Ovo je Deni, posveđao se sa porodicom. Radit ćeš ono što ti ja kažem. Sve. Tema ti je mala privreda, velika para. Ko uzima, kome uzima, kad uzima, šta uzima i koliko uzima. Gospode, osjedeo sam čekajući tvoju pomoć. Ko sam sebi ne pomogne, ni Bog mu neće pomoći.
Ja danas idem kod lekara i ne znam koliko ću da se zadržim i ne znam kad ću da se vratim. Povešćeš Hogara sa sobom, Dušo. Danas Hogara ne mogu nikako da povedem, imam mnogo posla. Traži na te tvoja čerka Milica. Šta hoće? Sigurno opet traži pare. Moj novac da slučajno nisi dirnuo. Otkud bih ja? To su pare mog pokojnog oca. I ne dozvoljavam da ih osobe sumljivog morala rasipaju. Ali Berta, šta pričaš za Boga? Ta Milica je moja ćerka, nije nekakva osoba. Mile, ja znam šta govorim. Ako ti je bilo dobro sa njenom majkom, što nisi ostao sa njima? Nego je gospodin lepo ustupio stan i sve ostalo, a sad bih hteo još i moju kuću. Znaš šta od moje očevine možeš da dobiješ? Znaš šta? Ljudi, radimo. Čovjek je platio reklamu pre 3 dana, mi ništa nismo uradili. Molim te, Petrući, molim te, kreni. Priča Vlada, ajmo da snimimo reklamu. Može. Jel može? Pazi, kreni. U majstora Mila cipele za debile. Za debila i to odlično mu stoje. Čekaj bre, šta ti je? Petrući, molim te, kreni. Kreni. Idemo. Obućarska radnja Dustaban kod majstor Mileta. Nudi za vas najlepši izbor cipela, sandala i ostale zimske obuće. Sve to i ništa više naći ćete kod... Majstor Mileta, ulica Bosonogog detinjstva bez broja. Odlično je bilo. A sad ćemo da snimamo. Mala privreda, velika para. Mali privrednici, pazite se, stiže vam šampita. Privrednici, čuvajte, šampita stiže! Niko, reći ti jedno. Ovo u etar sve išlo. Šapita, baš tapak! Idete do grada. Bogare, idiote, pseći. Jel te to Berta naučila? Mala privreda, velika para. Ima li neko neku ideju? Ima li neko neku ideju? Odakle počnem? Mene. Legenda novinarski. Odakle počnem? Mala privreda, velika para. Mala privreda, velika para. Odakle da počnem? Ovde sam isto. Šampita, snađi se sama. Vi ste devojko prava paraba, vi se samo pravite nežna i slaba. Mali devojčurak iz velikog grada koji odmah uzima gard. Nisu devojke to što su bile, gde su one knjeginje i bajne vile. Nema više suza, soneta i svile, drugu pesmu ispeva bard. Vesele curice, prave frizurice, pa sve na ulice, u avanturice. Kako Velegrad danas razume, on bi možda želeo, ali ne ume. Ima srce od automobilske gume, kako da nam ispuni san. Vi ste devojka, stvar izvanredna, vi ste tako reći ko šampita jedna. Isto tako bela i čedna i medna, mala stvar što zasladi dan. Vesele curice, prave frizurice, pa sve na ulice, u avanturice. Dobro da vas fras nije udario te životinje. Čekajte malo. Evo, izvolite. A samo pre 3 dana da ste mogli ovde da vidite. Pa to je do pola ulice bilo sve ovako gomilica do gomilice, gomilice do gomilice. Sad ja se mnogo bojim sa. Ma da je ovo normalan pas ko svi psi, nego nije. Pogledajte, on ima više od 100 kila.
Mrcina jedna. Hrane ga telećim mesom, džigericom, naravno. Kad neko nema leba da jede, a nekome kao da padaju pare sa neba. Kladim se da i sada plaća kaznu. I to mirno. Odi ovamo da vidiš. Odi. Evo, kao da dinar nema nikakvu vrednost. Pa sigurno kad on grabi rukama i nogama. Sigurno da... Jer kad Mile ima, on se i po dupetu maže. Znaš šta, bolje bi mu bilo kad već ne može da napravi ovoj ženi dete i da usvoji neko dete iz sirotišta, pa da se ne liže s ovom džukelom ovde. Ne kažem ja, nije on loš čovek, on je mnogo fini čovek. Znaš šta, za 8. mart, on nam kupi cveće, poljubi se sa nama. Jako je fini uopšte, jako bogat. Sam đavo zna odakle mu onolike pare. Nije važno s ovom ženom što nema decu, a sa prvom ima mnogo lepu ćerku, ima da znaš, ova grozna Slovenka, neka ladna zmija, koprivu u nju, hvala ti, da zasadiš u venula bi, da znaš. Mala privreda, velika para. Mala zdravo, dođi opet. Dobar dan. Izvolite. Ja bih želela lagane letnje čizme. Ovako, dovde. Izvinite što vas ovako gledam bez reči, ali ne mogu da se otnem utisku kao da smo se negde već videli. Samo ne znam gde. Da nismo išli u školu ili na fakultet zajedno? Vi se šalite samo. Ma ne, zašto? Pa danas toliko ljudi ide u večernju školu. Čitati, pisati, pa to je naša budućnost. Evo, ja vas već čitam. Vi dakle hoćete čizmice? Da, lagane, letnje, duboke, ma što dublje, od bele meke kože kao rukavice, a uz nogu ko čarape. Ništa vi ne brinite. Kad vam majstor Mile uzme meru, onda je to sa merom, verujte. Veljo! Veljo! Molim, majstore! Daj santimetar. Odmah! Evo santimetar. Veljo, nisi više potreban. Možda je treba olovka da zapišem. Nisi više potreban. Rekli smo čizmice do. Ovako, dovde. Da vidimo. 68. Još malo. Sedamdeset pet. Još. 78. Još malo. Što dublje, to bolje. 85. I znate, ja bih tu stavila jedan mali tanki kaiščić. I ja sam za jedan mali tanki. Molim vas, pomerite nogu da prođe santimetar. I ja, srce. Nešto vam nije u redu sa srcem? Ne, nego vaše malo srce. Belek, takva sam od rođenja. Sreće. Hajde, uzmite mi meru.
vizit karta. Molim vas, meru sam uzu, u četvrtak je proba. Obavezno, bit će gotovo. Izvoli. Dobro. Doviđenja. Doviđenja. Izvinite. Ništa, izvoli. Diže ga, šta čekaš? Nosi ovo sve iz kuće. Što pre, to bolje. Sofija, de? Nisam ja dete, ja sam matura krava koja je krajnje vreme da se skine sa sise i skrila svoje majke. Da bi čovjek slobodno mislio. Mora da živi sam, od sopstvenog rada. Plesnjiva, gušim se ovde, ne mogu da ostanem ni sekunde. Boro, dete, ti si joj najbolji drug, kaži joj. Ona ne zna šta je život, ona je još uvek dete. Sad si rekao dete i nikad više. Vukoseva, punoletna sam. Fakultet sam završila. Imam pravo glasa, imam. Boro, krećemo. Majke Vuko, šta da radim? Šta da radim? Šta da radiš? Pa čiji si bre ti drug, majka Vukin ili moj? Dete, znaš šta radiš? Kako da ne znam, Plesnjiva? Mala privreda, velika para. Jovo, druže, kad treba da vadim fleke kod žene, ne pitam šta košta. Znam, ljudino, ako. Vidio si kakav je skandal napravila zbog one male. Sve sam video, švalerčino matora, sve sam video. To su ključevi od potkrovlja. A u torbi su dolari. Kad vidim potkrovlje, tašnica je tvoja. Kad budem video dolare, potkrovlje tvoje. Važi, ajdemo. Čekaj, molite, da mi pomogu da ponesemo do lutku. Ajde. Tatiće, dragi moj tatiće, da te upoznam s nekim, ovo je moj prijatelj doktor. Lasko Fogel, hirurgija. Mile Čupić, obućarstvo. Tatice, jesi mi donao parice? Jes, evo ti 2 miliona. 2 miliona, bre, 5 godina ne plaćaš alimentaciju za mene i za Kevu. I sad se tu nešto cenkamo. Pa daj, tati, sad ti znaš da je svaki diler koji je uložen u mene praviđen, da to nije propao novac. Ti znaš kakvu ja modnu reviju pravim? Čoveče, pa ćeš u nesest, Amerika, prava Amerika. Ej, šaljem ti karti za tu tvoju švalerku. Vidiš, šta radiš to lovom? Hoće da me kvrce srce ovde naslov. Jovo, ljudino, sve tvoje ovde. 15 meseci ti mene zavlačiš. Ako mi danas ne daš do posljednjeg dolara, nema od gajbe ništa. Jovo, bre, nismo deca. Ti nisi normalan, svi nas gledaju. 100 puta sam ti rekla da neću da se vozim s tobom kad si u uniformi. Pa šta mogu, to je moje radno delo, ja ga volim. Pa pogledaj šta si oni sada misle o meni. Da si uhapsio nekog kurvenjaka i da me sad vodiš u zatvor. Ljudi, nisam ja prostitutka. On je noćni čuvar, nisam ja prostitutka. On je noćni čuvar, Deni! Stani! Eno je Deni! Je Genu, jedan uniformisani. Pa jel vidiš šta si uradio? Jel vidiš šta si uradio? Pa šta sam uradio? Morao sam pikošit, a ti moraš bolje se drži za pikošit. Boran, nemoj da mi padaš vatru. Ovo je Deni, ona je pobegla iz porodice. Ja sam Boran. Deni, skaši na konja, idemo u život. Kako sedem na ovaj krš? Pa sedi, to je kratko talasa radio stanica, to su mali talasi, neće ti vide ništa. Moj drug Boro je fenomen, on nije glup, ali je 5 puta polagao za milicajca na motoru. Kreći, Boro, pa kreći. Ne može. Kreći. Neće da upali. Jovo, druže, pogledaj ove patake, ovo meso. To je ona mala što je bila kod mene u radnji.
Jako mi padne šaka. Rasturit ću, brak ću da razvedem. Svim patrolama u reonu 45, nepoznato lice zaposleno tramvaj na liniji 2, tramvaj pun putnika. Upozoravaju se dežurne službe da postoji verovatnoća da je nepoznato lice koje je neovlašćeno zaposleno tramvaj pun putnika duševno poremećena osoba. Stoj na godzinę, pierdzielu! Urazu, ajde brišemo, bre, ide si zajebu stvar. Znali smo da te malo laže, znali smo da te malo vara, ali da te krade, ne. Mile, mile. Mađo, moja, mila moja. Ti tako dobra, poštena, duhovita. Zar može na svetu da postoji tako zao čovek koji bi mogao to da ti uradi? Ja to prosto ne mogu da verujem. On to nije mogao da uradi. To je ipak prevelika gadost za tako dobru ženu. A dolari? Je ti sve odneo? Gdje šapit? Evo, Dubrovnik. Dubrovnik, da, nešto. Ej, daj ljudi, gdje je šapit, govorim? Tamo, evo. Dubrovnik je. Šta je ovo ovdje? Ovo butik, šta je ovo? Kaže, uredniče, nalazite se u privremenom stanu akcije Mala privreda, velika para. Ovo je moj najbolji drug Bora, ovo je Deni. Jeli, ti si se poslala s roditeljima, tako zna. Ajde, mala. Ti ovdje ne možeš da ostaneš. Ja moram ovdje da ostanem dok ne nađem sobu. Ja ću ovdje i samo ovdje da budem. Dobro, ostaćeš 2 dana i nijedan više. 10 ako treba, 10. Izvoli, pogledaj. Imam dokaze. Bio si u pravu, ni manje privrede, ni većih para. Provalila sam ih dok si rekao šmirgla. Odakle taj novac? Zaplenila sam ga. Jesi ti normalan? A šta ako je taj novac podignut sa devizne knjižice? Šta onda? Šta da? Druže uredniče, ja ću da ti kažem. Onda je ona lopov. Idi, ti ćeš da mi kažeš. Ja ću da kažem, onda si lopuhda. Ti ćeš me upropastiš, materijalno, politički ćeš me upropastiti. Ne zanima me kako hoću ovaj novac s mesta da vratiš tamo odakle si ga uzela. S mesta da ga vratiš! Šta ste svi navalili na mene? Nisam ja lopov, ja sam provalila velike pare.
Otkud obućaru velike pare? Budu znala otkud jednom obućaru velike pare, onda ćeš imati šta da napišeš. I sad nemoj da cimizriš tu, nego smisli način kako ćeš ovo da vratiš tamo gde je bilo. Nek napusti kancelariju odavde. Da, kada je meni najteže, svi me napadate, terate, izbacujete iz vašeg. Vratit ću sigurno, to ću da vratim. Ja sama ću da vratim, imam broj telefona. Matura Švalerčina dao mi ga pred ženom, pred rođenom ženom. Još jedan ceo mi da smisliš kako ćeš ovo da izneseš odavde. Telefon, šampitice, misli šampita, misli, postaješ otužno slatka. I ovo, druže, ja danas moram da nađem tih $10.000 kako znam i umem. Ključevi od ove gajbe toliko koštaju. Ucenjuješ, umjesto da mi pomogneš kako da dođem do tih para. Ja ti pomognem. Znaš kako ti pomognem? Što je tražiš pomoć od milicije? Ma idi, molim te, pa kako da kažem ženi, pa ni ona ne zna da sam uzeo taj novac. Pa dobro, onda uzmi kredit. Kakav kredit? Beobanka daje kredite za unapređenje male privrede. I to dobiješ lovu na ruki, keš. Jovo! Hvala ti kao bratu, to nisam znao. Alo? Dobar dan. Ovde je Sofija Vuković. Da. Ja sam danas poslepodne bila kod vas u butiku, ako se sećate, naručila sam duge, lagane, letnje čizme, pa ste mi vi dali vašu podsjetnicu. Pa to je onaj batak. Upecala se mala. Bila sam toliko slobodna da vas nazovem, a razlog je sledeći. Ja radim kao novinar u omladinskim novinama i dobila sam zadatak koje li slučajnosti da pišem o mogućnostima male privrede. Naravno, afirmativno. Stojim vam na usluzi. Da, može. Večeras? U 8? Da. Večeras u 8 kod Mažestika. Da, onda ispred Avisa. Čekat ću vas. Doviđenja. Ne znam malo u čije je kandže pala. Kad prorade mionička kolica. Svećeno, imam sastanak u 8. Hoćeš da ja pođem s tobom? A šta ćeš mi ti? Pa valjda mogu ja sama da izađem na kraj s tim maturim u fucalim Švalerčinu. Pa mislio sam ako matori navali nešto ono na snagu kao... A šta ako se... On mene sviđa. Proset, šarmantan, pun para, pun iskustva. A? $250 miliona. Vrlo ste ekspeditivni. Doviđenja. Zorane, hvala ti ko bratu. Zadužio si me do groba. Draganče, i tebi mnogo hvala. Znači, lova sutra, a ne preko sutra. A večeras menjam dinare u dolare i sutra su tvoji. Slušaj, ako pita žena gde sam, kaži da sam otišao po kožu ili izmisli nešto. Dobro, samo nemoj da bude čorak, je. Kako ide ono, je mladenovačke kolice? Mionička kolica. Splav, fjesta. Tamo moja ćerka Milica iz prvog braka. Ima modnu reviju. Nadam se da će nam biti prijatno. Da. Pićemo vino.
Biće nam fino, gospodine Mile Čupiću. Nadam se. A vaša žena? Kad si vidio pare? Danas. Gde je on? Gde si vidio pare? U radnji. Kod koga si vidio pare? Gde su sad? Pa, u tašni. Milica. Pa otišao na modnu reviju, Milica ga izvala. Da li je tašna bila ovakva? Jeste. Po ovoj kući ima najmanje 10 ovakvih torbi. Pa, to je majstorov rad, znam. Ti, Veljo, ako me voliš i ceniš, odličeš ovu torbu sa novinom na modnu reviju i zamenit ćeš je za torbu sa parama. A kako? Maskirat ćemo te! Lafe, trebaju ti dolari. Da, ali večeras. Za 1 sat? Može. Super. Ajde izlazi. Ajde izađi. Čekajte. Ja se stidim. Izađi, Ajde, izađi. Kurate, šta vam je? Evo, ispala mi minđuša. Ajde. Milica me poslala da vas zabavim. Doktore, da vas upoznam, ovo je moja ljubavnica, ne? Da, drago mi je. Laslo Fogel. Hirurg. Šampita? Za prijateljice Marcipan. Marcipan. Igrate li? Da. Dozvolite. Izvolite. Hvala. Ja sam inače učenik poznatog Karla Gardelina i grofice Flamboyant pokojne. Bilo je strašno, baš sam zadovoljna. Laci! Ta tvoja mala pokvarena šmizla. Taj tvoj izopačeni doktor. Gospođo, pardon, drugarice, zašto se krijete? Šta hoćete? Drugarice, ako mogu tako da kažem, vi ste veoma studiozna. Jesam. Nijedan muški kavaljer da se nađe da me odvede na reviju. Tamo? A da. Dozvolite. Hvala.
tu stane. A vi tu stanujete? Da, Pa to je službena zgrada. spavam u kancelariji. Svaki čovek jednog trenutka u životu mora da se odvoji od kuće, da odluči da živi od sopstvenog rada. A ja sam mislio da večeras nastavimo naše druženje. Nabavio sam vrhunsko vino. Hvala, ali to kod mene nije moguće. A ako vam predložim da pođemo u moje potkrovlje? Vi imate potkrovlje? Mala privreda, velika para. Ma nemojte. Mislim, mala privreda, veliki problemi. Tema našeg razgovora. Baš u povodu razgovora, ako vi ne biste imali ništa protiv da ja ovu napravicu uključim, ja bih bila vrlo rada da krenem s vama u to potkrovlje, a? Onda da krenem. Ovo je pravo gnezdašce. Za prave ljubavnike. Čiji? A ovo potkrovlje ste kupili za svoj novac, vaše? Ajde da pređemo na ti. Ovo vikanje mi je nekako nategnuto. Ajde. Šta ajde? Pa mislim ja tako prelazim na ti. Ajde onda da budemo iskreni. Iskrenost je najgora poza, Oscar Wilde. Ta mi poza ne smeta. Smeta mi pitanje u tvom oku. Šta hoće ovaj matovi od mene? Bez starca nema udarca. Prema posljednjem izveštaju Gradskog sekretarijata za unutrašnje poslove, lice muškog pola, staro od 26 godina, u toku današnjeg dana izvršilo je 3 otmice gradskih tramvaja. S obzirom da se radi o asocijalnoj i agresivnoj osobi, izdato je i sledeće saopštenje. U više navrata dežurnoj službi SUP-a javilo se lice koje se predstavilo kao počinilac navedenih prekršaja i izjavilo sledeće. Ja sam Stevo iz Kosjerića. Zvuk se ušiška. Stani! Hajde. Zaboti me. Ti to sigurno umeš. Čovjek sa takvim iskustvom mora to da zna. Hajde, seti se. Tepaj me. Reći ću ti, reci, imaš oko čedno. Reći ću ti, reci, ljubiš mala medno. Tvoj glas, baca me na muke. Tvoj dah, pio bih iz ruke. Jao, sladak si ko zeći repić. Zezaš me. Ajde. Ipak me ti mala zezaš. Ma sad ćemo da vidimo ko se zeza. Skidaj se, švalerčino, ajde. Skidaj se, švalerčino. Tu gasimo svetlo. Ma kakvo gašenje svetla? Hoće šampitica sve da vidi, jo, sisice, pozdomačić, a guza, a? Ajde. Jao, pa da vidiš šampitica te sisice. Ja plus halterčica napravimo. Ajde, domačića guza, a guza. Sve
Baš sve. Pa ne ljuti se. Majstore, namazat ćemo pomadicom pa će sve da prođe. Ne ljuti se, Mile, ne ljuti se. Umreću iz ovih vrata ako me ne ostaviš na miru. A? Ma neću da mrdnem iz kupatila dok mi ne doneseš odelo. Dobro. Evo, donela sam. Mile, a se stvarno ljutiš? Čoveče, pa ne može sve za jedan dan. Jel te boli? Ipak ja tebe odnekle poznajem. Ostani ovde koliko hoćeš. Kad ti dosadi, vrati mi ključe. Moraš odmah da ideš. Ako ne žuriš, ti nemoj odmah da ideš. Dobro večer. Vaša dokumenta, molim. Momena, tu su kasete. Izvolite. Mi se znamo odnekle. Ništa ja ne znam, druže. Parove. Duga. Migavac. Levi. Sirena. Stop svetla. Izađite iz kola i stanite kod motora. Da vi, druže, ne špricujete dolare? Ne špricujemo ja ni markija, kamoli dolare. Verujem vam. Bora, nisam uspjela, opet sam uzela neke pare, ovaj put neke druge pare. Nema problema. Vratit ćemo mi te pare. Ne zvao se ja Bora ako ih ne sredimo. Kako je lepo ovo potkrovlje. Ne? A, sigurno imaš i mašinu za pranje. Imam. Mogla bi sada mi opereš neki veš. Pa mogu, Boro, kako da ne mogu, ali samo kao drugu, nemoj opet da sanjaš u nečem više. Molim te. A zašto ja nemam prava da te volim? Ovo što sad radiš nije nimalo moralno. Treba se vratiš majici. Jel? Pipaju te matorci. Zašto? Zbog novinarstva? Serem ti se ja u novinarstvo, znaš? A spremi se voditi kući. Pa Boro, pa ne možeš ti da odlučuješ o meni. Ja sama biram s kim ću da budem, kad i koliko hoću. Jel tako? Tako je, Boro. Pa nemoj da se ljutiš. Ajde. Idi po Deni i donesi mi stvari iz redakcije, jel važi? Ajde.
Jao! Jao! Ko ste vi? Ja sam Jova. Donose ključeve i došao sam po pare. Aha, eno ih tamo. Nosi ih. Ne mogu više da ih gledam. Šta je ovo? Dinari? Dobro. Bolje je dinari nego ništa. Mate. Šta je? Majstor se umorio, ne može ni glavu da digne, a? Šta pričaš ti? Ovo je Deni. Jovo! Ja? Jovo! Jao, švalerčino, majstore, hausmajstore, velemajstore. Znaš da mi je drago da je gajba u tvojim rukama. Dupli noćni program, pa to može samo velikan. Te zamolim da mi pomogneš da izvršimo lažni napad na mene i Šampitu. Ti i još dvojica siledžija, a ja kao odbrani malo. Hoću da dete poludi za mnom. Ja i dvojica siledžija. A mogu ja sam? Ko? Kad? Gde? Poro, čoveče, dolazi odmah. Fosil može da je napravi neko sranje, si normalan. Da, odmah. Ajde bre, dosta se pričava. Kako ti je samo palo na pamet da dođemo ovamo? Hteo sam da te iznenadim. Nečim lepim, romantičnim. Ne, znaš šta? Stvarno si mi iznenadio. Potpuno smo sami. Ali nešto da nam se ne dogodi ovde. Šta možda nam se dogodi? Ovde siledžija nema. Uostalom je ako se pojave, tu sam. Koju siledžiju, šališ se? Usamljeni parovi su obično mamac za one koji napadaju mirne ljude. Znaš kako se kaže, ispod mire, 300 vire. Mama, siledžija. Šta pričaš? Maskirajte se da izgledamo ko siledžije. Danas rođena Keva ne prepozna. Si rekao mi već da ne udara jako. Jesam sve dogovoren. Ajte. Si vidio, krećemo. Maturi! Uvatio piletinu! Daj nama koji batačić! Daj nama koji batačić malo! Samo da ga lape... Lapaca batak! Batačića! Batačić! Batačića! Dođi vam, dođi vam! Gde se Mila, gde sve može? Mila, 352! Jao, i bajku ti jebe! Mile, opa! Mile! Pa ti nisi normalan. Malo što nas nisu dotukli motkama, ti kažeš. Piškin dim.
Matora di Leo, kad te Ne, tresne, imaš nešto ovdje, tuži. Vidi ja, super smo ih sredili, super. Čale, trubo je da nas izbegavaš. Momci, da vam objasnim. Čale, pozajmi nam malo kevu, pa da joj samo izmerimo radijaciju. Je bre, šta ti je? Ja, u pomoć, Mile! Ajde bre! Ajde ti! Brže, Boro! Ja sam kući, Jao, Sileđije! Pusti žensko gorelo! Stoj u ime zakona! A tebe? Balavurdio je na leđa da polomite. Šta ti ovo? Jao. Vidi, ajde sad uvi sam. Ajde uvi. Jao. A šta ti je to? Jao. Uzmi to. Ajde sam. Sama, uvi ga. Ajde, uvi ga. A šta je s tobom? Sileđije bile. Šta je? Mir. Ko je? Si ti? Ovo već ne mogu da prečutim. Zar se ovako dolazi kući? U kuću mog oca koji je toliko držao do dobrog patrijarhalnog vaspitanja sa tragovima bludničenja na licu. Berta dušo, da ti objasnim. Trčim ja tako parkom i nagazim na grabulje, one pop i... Da. I ti misliš da ću ja to da ti poverujem? A zašto ja ne nagazim na neke grabulje? To je zato, dragi moj, što ja šetam po mom imanju, po mojoj kući, po travnjaku mog oca, po mom... Majstor Mile bio tu pre neki dan, potpuno modar na oba oka. Kažu da su ga pretukli ovi ljubomorni muževi. A ja sam čula iz proverenih izvora da onaj manijak, onaj Steva iz Kosjerića, znaš onaj što krade tramvaje, sad je prešao i prebija ljude. Izgleda da je naš majstor jedina žrtva i prva žrtva njegova. Slušaj, a taj manijak, on voli neprirodan blud i one druge radnje, ali za leđa. Ja za ovu nisam tu. Za ovu nisam tu. Dobar dan, izvolite, molit ću lepo. Zdravo. Je li majstor Mile tu? Ne, nije, ja sam tu, a i čizmice su tu. Da probamo čizmice. Ma baš mi je milo što nije tu, po ceo dan smo zajedno. Popeo mi se na vrh glave. A nikako da kaže šta hoće od mene, znaš. Jedan dan tražio, zamisli, molim te, da se skinem gola. Je li on to od svake traži? Ne znam. Iz cuga. Ja, pazi srce. Pa baš su lepe. I reci mu da se izvinjavam i za ono što nisam uradila. Sladak si. Cipele nek ostanu. Ćao.
Sutlijaš je najzdraviji. Bruce Lee ga je najviše voleo. Stevo iz Kosjerića. Drago mi je, šampita. 7 sutlijaša za 7 samuraja za 7 tramvaja. Stalno gledam ljude koji se kuše, prolaze žuta lica glavnim sokakom. Sami su krivi što se urbane duše, sami su krivi što sad često za zrakom. Izlaze noći kao sumnjive mačke, tad su na svome pod neonom što tinje. A slata zbrka s moje privatne tačke izgleda do neki glup kokošinjec. Urbane duše, vi ste u asfaltu do duše, prodane duše. Evo, Sevo, jesi samurajčina. Jesam. Hoćeš da daš izjavu za omladinski radio? Zašto sve to radiš? Ja sam Stevo iz Kosjerića i ja hoću da me svi primete. Ja svakim ukradenim tramvajem izlazim iz anonimnosti, a anoniman čovek, to je 0 čovek. Ja bih hteo da svi moji nezaposleni vršnjaci i ja odemo na prve stranice novina. Tamo nam je mesto. Ako treba, ja ću i voz da ukradem da nas primete. Moj politički program je sledeći. Dole nuklearno zračenje. Hoćemo zdravu travu. Hoćemo zdrave krave. Hoćemo zdravo mleko. Za zdrav sutlijaš. Oni koji hoće da podignu 2 prsta, bolje da podignu glavu. Govorio vam je Stevo iz Kosjerića. Bravo, Đorđe. Hvala. Stevo. Prvi intervju. Dođi da te cmoknem u vratić. Prodane duše, vaše se pozicije ruše i neka pa neka. Ostavio sam ti poruku na vratima, ves mi je važan. Da ti kažem, strašno mi je važno da uzmem veš ako si ga okrala. Sutra polazim za milicionera pripravnika, a imam neki osjećaj da ću da položim. Pa sam mislio, ako me prime i ako me bar malo voliš, da se uzmemo, da budemo muž i žena. Pa ti znaš da mene tvoja majka i voli i ceni. Evo, zaboravi majstor Mileta, ja ću da zažmurim, evo ovako. Uredniček Gido Stara, imam bombu u rukama, intervju sa Stevom iz Kosjerića. Stevo iz Kosjerića? To nešto krade tramvaje? Da. Čestitam ti, Šampito, postala si novinar. Ajde, sedi, evo ti mašina, evo je mašina, evo ga papir. Izvoli, sedi. Kucaj. Ja sam ti ostavio onu poruku na vratima. Boro! Šta ću ti ovdje? Aj, pokaži. Kad ćeš bre da naučiš da voziš? Pa što, meni je problem samo kočenje. Čoveče, šta radiš ti tu? Čekam autobus.
Sedi tu, sad ću ti donesem veš. Šta je, Boho? Ako mogu da budem iskren, Iskrenost je, Boho, najgora poza, ali može. hoću da znam šta ti nalaziš na tom starcu. Hoćeš da znaš? E pa onda dobro otvori uši. Taj starac je takav pokvarenjak, kakav se nije još rodio. Kama sutru znao na pamet 150, 200 poza. Tigar u koži starca. Boho, dobro otvori oči. Prvo mi je zubima pokido sve sa mene. Ovako. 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 Boro, pa kad je počeo da džipa po meni, po krevetu, po plafonu, ovako, tako to radi majstori, seks šampioni. Pa to mogu i ja, sam mi reci u čemu je štos. Uradi 50 sklikova prvo. Na krevetu, Boro. Pa to mogu i ja. Pa ajde, Jablane. Kreni, Jablane, kreni. Kreni, Jablane. Poskini se, Borice. Skini košulju, skini se. Pantalone me skini. Boro, i pantalone. Tako. Nego šta? Jo, može, Boro, može sve. Ajde, kreni. Kreni, Jablane, kreni. Može. Jablane, Boro, majstore. Tako. Ajde. Opa, ale se šiškamo. Koliko još? Još malo, još.
spremni, Boho, idemo. Jel ti žao što odlaziš? Ne znam, Deni, ne znam. Možda. Reci mi, jesi ikad pomislila da te taj čovjek iskreno voli? Ko može da voli Šampitu? Otužno je slatka. Uhvati me svrsto! Kreći! Gdje je jedan uniformisani? Moj novac. Moj novac. Čuvajte mi moj novac. Čuvajte mi moje dolare. Moje dolare. Doktore, dobar dan. Moja žena, ona s glavom, kako je li? Vi ste čovek. Molim? Muž, mislim. Da. Radujte se. Bolest je pozadi leđa. Radujte se. Živeće 100 godina. Doktore, vi se šalite. Ne, 100 godina će živjeti. Dobar dan. O, majstor Veljo, od danas je ekonomska sigurnost radnja u vašim rukama. Čuvajte mi butik, Veljo. Hoću. Drage moje prijateljice, nemojte noćas da me izdate. Ja sam spremna na sve, pa i na vek iz bolnice. Samo da se onaj zlotvor kazni. Živer, Ti? pimo za slatke laži. Pimo za male, pokvarene igre. Pimo za klovna koji to nikada nije želeo. Ti baš hoćeš da me rasplačeš, a? Svaka tvoja suza mi je draga. To znači da sam ti bar malo nešto znači. Jel da sam ja šizika? Slatka, mala šizikica. Matora pavučina. Ti si baš rešio da mi sprosiš konce, a? Živeli. Sofija, ja te volim. I ja tebe. Molim te, dozvoli mi da u krevetu tvoje žene odlučim ono što svaka devojka jednom odluči.
sobici broj 5. Da, brutalno, da. Dobar dan. Šta je? Svrbi. A sad je svrbi. Eto goli. Goli, nego šta? Kosti jesu zato da se lomi i da se lepe. To je sve normalno. Sve je normalno. Da vidim kod vas. Šta je ovo? O, eto vidite. Priroda sve naknadi. Evo, ova ruka će vam biti za 10 cm kraća, ali će zato druga da bude za 10 tačno toliko duža. Priroda sve naknadi. Tu nema šta da se priča. Da vidimo ovako, ova lepotica. Da vidimo šta kaže nalaz. Ovo fenomen, ovo je fenomen. Fenomen. Cela soba je puna zbog nje. A? Šta tražiš ti ovdje? Hvala. Ovdje, šta ćeš ti? A? Stani! Poličari! Poličari! Držite tu zrikavu ženu tu. Čekaj.
vodite je pravu u operacijonu salu, sad ću da joj vadim oči. Doktor. Ne, operisat ću oči. Ti si žena moga tanga. Pa da, ali ja nisam žensko. Ne, to je, govoriš glupost. To je jedan prosto operativni zahvat, samo fik ovako nožem. Razumete i vi odmah budete ženski. Kako sam da... Jao, kakve grudi imate divne. Divne, vodite ga. Nisam... Da vidimo ovdje gde sam stao. Fenomen. Ti si prelom rebra, podlaktica, ost pubis. Znači, gospodo, nećete mi verovati. Ovaj zlotvor ovdje, on je virgo intakta, nevin. Nemam više 20 i nešto. Sve sam manje onaj koga znam. Život me je prevario vešto. Gde baš sada da se zatreskam. Nemam više 30 i nešto. Ostade od vatre samo dim. Šta ću tamo gde mi nije mesto, gde baš sada da se zaljubim. Kada srce pali kasnije, servis ne priznaje, nema garancije, ali nema ni rok traja.